Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi kao i svakog petka na regionalnoj televiziji Pirot pratite emisiju Oni kažu. Preko više od 20 godina posle završetka ratnih dejstava na teritoriji Srbije i okolini još uvijek nije jasan status koji imaju učesnici ovih ratova. Jedno od udruženja koja se najviše bavi pitanjem ljudi koji su učestvovali u ratovima tokom 90. godina je udruženje Gvozdeni puk. Ja večeras u našem studiju imam dva gosta, predsjednika i generalnog sekretara ovog udruženja, Ljubomira Bradića. Pre svega, hvala vam na vremenu. Molim i drugi put, dobroveče, pozdravljam sve vaše gledalce i vašu studiju. I Dejana Aleksića, hvala i vama na vremenu. Miloševića, pardon, molim vas, izvinite. Moja greška, moja lapsa, pardon. Inače, pozdrav svim gledalcima koji su danas sa nama. Dakle, kao što sam rekao, 20 godina, preko 20 godina, slobodno možemo da kažemo, traje ovo pitanje ljudi koji su učestvovali u ratovima. Dokle smo stigli zapravo? 30 godina. 30 godina od 1990. do 2020. Konačno je donet zakon o borcu. Zakon nije odličan, ali je dobar. Imamo za šta da se uhvatimo i da taj zakon sada popravljamo, što smo i dokazali održanim štrajkom 6. ispred predsjedništva, kada je posle dva dana postignut dogovor i nerazjašnjene su mnoge stvari. Ali mi smo jedno ozbiljno organizovano udruženje sa velikim rezultatima rada. Poslao Dejan Milošević, koji je jedini u Srbiji naplatio ratne dnevnice za rezerviste Topličkog okruga. I to ne može niko dobriše gumicom. Moji rezultati su isto također poznati u Kolubarskom okrugu i širom Srbije. Inače, ja sam član i radnih grupa, bio u ministarstvu, predstavljao sam borce, porodice, poginulih boraca, ratne vojne invalide i smatram da sam opravdao to dosta što sam radio, a inače sam čovjek koji je najviše izveo štrajkova u Srbiji zajedno sa Dejanom Miloševićem i ja sam hodajuća ili šetajuća krivična i prekršajna prijava, jer sam za te štrajkove silne dobio preko 100 prekršajnih i krivičnih prijava koje su sve pale u vodu. To je jedna teška borba. Znači, 2018. godine je na jednom štrajku u Valjevu probio sam obe ruke ekserima, zakucao za dasku, prokucao, u znak toga što nas jednostavno tako tretiraju. Mislim, bila su to razna obećanja i tako dalje i tako dalje. Potom, zbog donošenja zakona i svega ostalog, neisplate ratnih dnevnica, između ostalog isto tako, polomio sam ruku na 4 mesta namerno. Uzeo sam čekić i zlupo ruku i kao što su radili pokojni Nebojša Milenković koji je odsekao prst na štrajku u Valju 2012. godine, zatim Velimir Milošević koji je prokucao ruku, isto Gojko Arsenović. To je bio naš način štrajka, nismo htjeli da dovodimo borce, štrajkovalo je nas 10 manja grupa i došli smo dokle smo došli. Znači, sada je sasvim drugačija situacija što se tiče razgovora i pregovora sa državom, sasvim drugačije nas shvataju u odnosu na pre. Pre niste mogli da dođete ni do državnog sekretara, sada je to već drugačije, dođete lagano do ministra, održavaju se ti jednomesečni sastanci. S obzirom da smo mi jedno ozbiljno organizovano udruženje sa velikim rezultatima rada, mi se tako i ponašamo, postavljamo ozbiljne zahteve, te zahteve će Dejan posle pročitati i upravo ja hoću da obavestim sve borce Pirota i širok okruga da, pošto se regionalna televizija, da smo konačno posle punih 30 godina uspeli da izdejstvujemo dobijanje zdravstvene legitimacije za borce, što je po meni jedno od najvećih prava koje smo mi mogli da ostvarimo u Srbiji. Jer mnogi borci nemaju zdravstvenu knjižicu da se leče, a kao što vidite, mi smo, to kad kažem organizovano, nema ništa na reč. Biće, tako, lako ćemo, uradit ćemo tad. Ne, samo pisani dokument. Evo, vaši gledalci mogu da se uvere, znači ovo je pisani dokument koji je uputio posle razgovora sa nama u ministarstvu. Ministarstvu, naš resorni ministar Đorđević uputio, evo potpisao zadnji pečata, uputio je resornom ministru gospodinu Zlatiboru Lončaru, odmah to, kako je rečeno, posle jednog dana vlada je zasedala, rezultati su ti da, evo kao što možete i ovaj papir vidjeti, neka vide i vaši građani i borci, da su borci sada dobili zdravstvenu legitimaciju. Potrebno im je samo
rešenje o duplom radnom stažu od Fonda PIO, da bi pojasnili ljudima. Samo ajmo da odmah pojasnimo ljudima. Dakle, da li je potrebna vojna knjižica, kako to ide? Znači, potrebna je vojna knjižica, ona se iskopira, iskopira se lična karta, iskopira se i dobije se potvrda od vojnog odseka učešću na ratištu. Ode se u Fond PIO osiguranja, to se preda, popuni se jedan mali formular, posle 15 dana, u roku od 15 dana, znači u roku od 15, neki fond pre to uradi, u roku od 15 dana dobija se rešenje na kućnu adresu o priznavanju duplog radnog staža. Znači, ako ste bili na ratištu 3 mjeseca, priznaće vam 6 mjeseci i tu piše da ste borac. Po osnovu tog rešenja odete u filijalu, znači ovdje lepo piše, sve filijale su u Srbiji obaveštene od strane Ministarstva zdravlja, znači i to govori, to jasno kaže u članu 16 stav 1.15, tačno je to dopunjeno, to je pre bilo nekada pa je izbačeno, međutim sada je to vraćeno, ali nikad se to nije koristilo. Znači prvi put sada u Srbiji, državi Srbiji, našoj državi Srbiji, možete da overite zdravstvenu legitimaciju ili zdravstvenu knjižicu i ja, po meni, pored svega što sam ja lično učinio i Dejan Milošević, za nas je ovo najveće stečeno pravo koje je jedan borac mogao da dobije u zadnje vreme. Jer mnogo ljudi ima koji nemaju zdravstvenu knjižicu i ne mogu da se leče. Gospodine Milošević, već smo pomenuli, to sam zapravo i nameravao da vas pitam odmah na početku. Vi ste u vašem kraju uspjeli da dođete do toga da se isplate te famozne ratne dnevnice o kojima se pričalo. Ja ne znam koliko je advokata prošlo kroz ovaj studio koji su organizovali ljude koji su ovdje učestvovali i u ratovima i 99. i onim pre toga, pa do toga nije došlo. Kako ste vi uspjeli, a ostatak Srbije nije? Da krenem od početka. Od negde 2002. godine u Kuršumli, Prokuplju i okolini počeli su ljudi da tuže za ostale ratne dnevnice koje im nisu bile isplaćene u dovoljnoj meri u potpunosti 99. godine. I onda su putem suda od 2002. negde do 2007. godine njih, ajde da kažem, ne znam baš tačan broj, ali oko 10.000 njih je naplatilo te ratne dnevnice u proseku po 500.000 dinara tada. To je bilo negde po 6.000 evra u to vreme. I kada su to ostali borci čuli, negde 2007. godine, mi i mi iz Kuršumlije, masovno smo svi počeli da tužimo i kada je država videla da je to ogroman broj tužbi, oni su zaustavili suđenja i našli su neka rešenja, počeli da odbacuju tužbe zbog zastarelosti, nenadležnost suda i naravno kolege su naplatili, ostali nisu, mi se pobunimo, organizujemo štrajkove i krenemo u borbu, uličnu borbu, da ostvarimo svoja prava. I posle nekoliko meseci, naravno, uspjeli smo to da uradimo, država je vidjela da je napravila grešku i napravi sporazum, vansudsko poravnanje sa nama. I tada nama isplate oko 25 miliona evra, 2 milijarde dinara tada je bilo, ali samo borcima Topličkog okruga i opštinama Doljevac, Bojnik i Lebane koje nisu Toplički okrug. I onda negde, to je dok je trajala ta isplata, to je bilo u proseku negde po 3.500 evra po čoveku, svi ostali borci Srbije su počeli da se bune, naravno i oni traže. Međutim, ima jedna velika stvar. Kada smo mi štrajkovali, izlazili smo po nas 10.000 na ulicu, u uniformama, u Topličkom okrugu. Svi ostali borci, ja sam im pričao, gostovao tada na televizijama, da imaju pravo da dolaze, da dođu da nam se priključe, ostvarit će i oni. Međutim, oni su to shvatili da li kao šalu ili ovo i nisu htjeli da nas se pridruže. I naravno, država je vidjela, ajde šta nas briga za ovo i ostali, isplatila. E, posle toga advokati vide tu jednu dobru korist. I onda oni kreću, uzimaju punomoća i počinju da tuže, međutim, te tužbe odbacuje sud. Šta se dešava? Srđan Aleksić, posle svega toga, tužbu u Strasburu, ta tužba pada u Strasburu, vraćaju ponovo našim sudovima i do dan danas je to prošlo već skoro 14 godina, koliko je prošlo, nebitno. Šta se dalje dešava? Advokati vide tu svoju lepu zaradu i tuže za diskriminaciju. E, šta se sad dešava? Tužbama za diskriminaciju država usvaja, to je sudovi, ali od tih para borac nema ni jedan dinar, iako je tužio, a advokati uzimaju ogromne pare. Provizije.
Ogromne pare. Znači, država je samo na ime tih sudskih troškova isplatila preko 100 miliona evra. Preko 100 miliona evra. I još jednom ponavljam, Vocini dinar, šta se sada dešava? Kada smo mi to videli, ja više nisam mogu da trpim i naravno krećem u proteste, pozovem sve ljude dobre volje i krenuli smo u proteste i tako, sada smo štrajkovali baš što se tiče ratnih dnevnica, boračkog dodatka, sad ću joj pročitam naše zahteve i krećem u te proteste 6. oktobra i igrom slučaja, sad ja ne znam da li nas je Bog pogledao ili je država to shvatila ozbiljno i mislim da smo ozbiljni sagovornici i hoćemo jednom da rešimo taj problem, da se svim borcima van sudskim poravnanjem isplate ratne dnevnice. I ako ovo borci gledaju, nema advokata. Sigurno sam da gledaju. Gledaju. Šta će nam više advokati ako smo krenuli ovim putem? Nemoj da vas zavaravaju ljudi. Koliko ste puta plaćali i takse i sve živo i ništa. Ajde da vidimo, država sada hoće da reši. Mi smo u načelu potpisali jedan dogovor. Čekamo samo da imamo tačan broj ljudi koji su bili učesnici rata. To će od nove godine da krene, da se popišu svi borci i posle da vidimo u jednoj razumnoj cifri da svi ljudi budu isplaćeni. I mislim da je to dužnost ove vlasti. Da čujemo zahtjeve pa nastavljamo priču. Prvi zahtjev je bio zastupljenost u medijima sa nacionalnom frekvencijom. Ako nema medija, ako mi ne možemo ovako da objasnimo ljudima šta smo uradili, ljudi neće znati šta im sleduje. Drugi zahtjev, isplata ratnih dnevnica svim borcima. Znači, svi moramo u Srbiji da budemo isti. Boračke penzije i borački dodatak za sve borce od 1990. godine pa do kraja 99. godine, ajde da kažem, do 2000. godine. Svi ratovi su obuhvaćeni. Tražili smo boračko ministarstvo. Da, imamo svoje boračko ministarstvo, to je široka populacija, tako, borci. Ima nas možda 200, 300, 400 hiljada. I taj broj ne znamo tačno. To sam teo da vas pitam, zato što ne znamo. To je, da. I priprema na donošenju zakona o borcima, da se realizuje to što je dogovoreno, što kreće od prvog sledećeg godine. I šta je još bitno? Izrada centralnog spomenika obeležja u Beogradu poginulim borcima u ratovima od 90. godine. Da imamo jedno centralno obeležje u Beogradu, to smo već predali zahtev, Bradić je to insistirao i na dobrom smo putu, mislim da ćemo vrlo brzo to da ostvarimo. Predlagali smo mi neke lokacije, međutim, posle u razgovoru, to nije bilo dobro naš predlog i verovatno će negde biti u nekom centralnom parku u Beogradu, da ljudi kad dođu kao mi, vi iz Pirota ili sa juga Srbije, da možemo da obiđemo tu, da sednemo, da eto, da nije to negde na nekom malom prostoru, pa ne možemo tu i da sednemo i da pogledamo kako treba to obeležiti. To su naši zahtevi. Posle razgovora u predsedništvu, kao što sam rekao, što se tiče ratnih dnevnica, mi ćemo to rešiti. I da će Bog. Ali, borcima, ponavljam, nećemo moći mi to sami da uradimo. Treba im njihova podrška. Nemoj da slušaju razne udruženja i razne ljude. Mnogo su nam ljudi više odmagali nego pomagali. Naročito ta udruženja koja su famozna, koja su radila sve i svašta. Sve su radili, ali najmanje za borce. Ne kažem za sve, ali većina udruženja. To nam je veliki kamen spoticaja. Evo, Dejan je već pomenuo, djelo je pomalo nestvarno da mi 20 godina posle završetka tih ratnih dejstava ne znamo konačan broj ljudi koji su učestvovali. 30 godina. Pa, 20 od završetka, od 99. Dakle, da mi ne znamo konačan broj. Znate, mnogo je ljudi umrlo, mnogo je ljudi se doselilo u Srbiju. I upravo sada je raspisan, to je bio ključ zašto smo mi počeli da štrajkujemo, zakon je donet da važi od 1.1.2021. godine, a ništa se na njemu nije radilo. Ja sam inače član dve komisije za izradu pravilnika, to je komisija za izgled uniforme i komisija za izgled legitimacije. Inače, vaši gledalci mogu da pogledaju, znači ovo je dokument iz ministarstva. Kada smo mi počeli da protestujemo, samo je zasedalo 8 tih komisija, a treba da se donese 16 pravilnika. Posle toga je sve doneto,
posle tog štrajka, jer tako je dogovoreno, i ostalo je još ovo crveno. Znači, to crveno je, to je uredba o boračkoj spomenici. To radi Narodna banka Srbije. I ona će uraditi do 1.1.2021. Zatim, pravilnik o izgledu i načinu nošenja uniforme borca, i to će biti urađeno, jer smo se mi pobunili, ne želimo da nosimo plavu uniformu, ne podcenjujući nijednu profesiju kao poštar ili kao kondukter, to tako izgleda, takva uniforma, tako je predloženo. Mi želimo da nosimo maskernu uniformu sa našim oznakama, u njoj smo se borili, nju volimo, i sa kapom koja je, u kojem rodu vojske ste bili na ratištu. Zatim, kriterijum za utvrđivanje reprezentativnosti udruženja, to je ovo upravo Dejan što je govorio oko udruženja, preko 800 udruženja ima u Srbiji, sastanu se tri čovjeka, osnuju udruženje i onda počnu da pričaju bajke ljudima koje nisu istinite. Kao sada što pričaju, sada se provlači priča, sada su bogati advokati koji imaju pravo na te troškove. Ne kažemo mi ništa protiv advokata. Imaju pravo, zakon im je to dozvolio. Ali sada su, sada izmišljaju novu priču da ponovo tuže državu Srbiju međunarodnom sudu povodom toga zato što su pojedincima isplatili materijalnu štetu za diskriminaciju, nematerijalnu štetu za diskriminaciju, a opet pojedincima nisu. I opet diskriminacija. I opet će sada tuže i sad ko hoće, evo ja, mi javno kažemo, pozivamo borce da to ne rade. Znači, znaš zašto da ne rade? Nemojte da daju nikom puno veće, nema potrebe. Znači, obrazovana je grupa koja već četiri puta se sastajala u vladi, radna grupa u vladi Republike Srbije na čelu sa Dejanom Miloševićem, znači on je predsjednik, tu je advokat gospodin Živković, je tako? Da, Miroslav Živković iz Beograda, i tu je Dejan Veličković iz Niša. Njih trojica pregovaraju i oni će naći dogovor, to je skoro pri kraju. Mi smo inače... Lično posjeduje... Premijerka je u toj radnoj grupi. Da bi bilo svima jasno. Mi ništa ne radimo na... Biće to. Samo zapisnički. Tako se radi. A ovo su ozbiljne stvari. Nema više laganja. Prošlo je dugo vremena. Nema više obećanja. Država je shvatila ozbiljno i hoće da reši probleme. Znači, hoće da reši probleme. To je dokaz, za to je zdravstvena knjižica. Znači, gde ćete veće pravo od toga? Evo, to je zapisnik iz ministarstva, iz predsjedništva, znači evo, kao što možete vidjeti, to je zapisnik, otpisan sve, i tu je sve stavljeno, ovo što je Dejan pročitao, znači tu je sve stavljeno na papir, u celosti su se složili sa svakom ovom konstatacijom našom, sa svakim zahtjevom, i posebno oko boračkih penzija i boračkih dodataka za sve borce Srbije. Jer sada kako stoji u zakonu, a ja ću pročitati posle prava koja nosi novi zakon, sada kako stoji u zakonu, jedan od 100 boraca može da ostvari borački dodatak. Jer to su rigorozni uslovi. Samo kratko da vam odgovorim na pitanje. Što se tiče popisa, znači i to je bilo stalo, sa ovim što smo mi uradili sa tim zahtjevima i sa razgovorima, imali smo silne razgovore za ta dva dana, preko 7 razgovora, sa vrhom države. Znači, oni su ozbiljno to shvatili su čemu je problem, rekli su da smo u pravu, da su zahtjevi 100% na mestu, podržali su isplatu ratnih dnevnica, da mora se naći rešenje, podržali su da se mora promeniti ovo pravo oko boračkih penzije i boračkih dodataka, podržali su isto tako da je to dobra ideja da se osnuje kancelarija umjesto boračkog, da, to će Dejan pojasniti. Podržali su da je tačno da se kasni sa pravilnicima i da će u što kraćem roku, i to su odmah otklonili, i podržali su izradu spomen obeležja centralnog u Beogradu našim poginulim drugovima i umrlim ratnim vojnim invalidima koji su heroji Srbije, i tako znamenito obeleže je najmanje što zaslužuju u našoj državi. I upravo, znači, dolazimo do onog centralnog pitanja, raspisan je tender za softver za bazu podataka, zna se način na koji se stiče status borca, zna se izgled legitimacije,
Zna se ko će biti prvostepeni, ko drugostepeni organ, sada se zna sve. Samo se čeka, znači, softver i borci će moći trenutno sada kako stoji stanje, znači, dokazivanje će biti jedan od dokumenata s kojim će dokazivati, to je ovo upravo rješenje o duplom radnom stažu učešća na ratištu. Da ne bude znači, da, da, e sad da... moram da vas pitam obojicu naravno. Rekli smo, vi ćete pričati i o tome. Ali Gvozdeni puk je jedna od organizacija. Ja sam zaista pomenuo da su predstavnici zaista dosta boračkih organizacija prošli kroz ovaj studiju ovih proteklih 20 godina i pričali. Bili su i advokati koje vi često pominjete. Očigledno da bi ministarstvo na neki način prvo trebalo da krene od toga da reguliše ko može da ima tu da se bude zvanična organizacija boraca. Kako to rešiti prema nekoj vašoj ideji? Šta treba da bude neka krovna organizacija boraca? Sad ću da vam pojasnim. Vidite, samim tim što smo tražili to ministarstvo i u dogovoru sa vrhom vlasti, u stvari sa kabinetom predsjednika i sa predsjednikom, dogovorili smo da ne bude boračko ministarstvo, nego da dobijemo kancelariju za boračka pitanja koje će da imenuje vlada Republike Srbije. To je nešto kao kancelarija za Kosovo i Metohiju. I onda će ta kancelarija da reši sve te probleme. Znači, u sklopu vlade. To je idealno. E onda ćemo polako da vidimo da to što je trulo odbacimo, što je zdravo da ostavimo. Jesam vam pojasnio sve? Naravno, naravno. U saradnji sa vladom Republike Srbije i neće više moći... Mislim da ste obojice svesni zbog čega vas i pitam. Da, naravno, bravo. To je ključ rešenja. To je ključ rešenja da svi oni ljudi koji rade u interesu boraca, a ne u svom ličnom interesu. To jednom da razjasnimo. I onda će tu biti mnogo više privilegija za boraca i moći ćemo mnogo više ljudima da pomognemo. U Srbiji svi znaju, u ratove su išli radnici, seljaci, Romi, tako reći sirotinja. Tako je bilo. 95%. Bilo je i nekih, eto tako, doktora i bilo, ali to je možda nekih 5%. Sve ostalo je bilo sirotinja. 90. godina, za vreme bombardovanja, privreda nam je propala. Posle toga, te firme su rasprodate, jel tako? Ti ljudi su ostali bez posla. Nisu mogli da se snađu. Retko ko. Već su zašli u neke pozne godine, i ti ljudi su ispaštali. Nisu materijalno bili zbrinuti, niti zdravstveno. Mnogi od njih su se razboleli zbog toga. Izgubili porodice. Kad nemate u kući para, odmah dolazi do problema. To je veliki problem. Mnogo mi imamo boraca sada koji spavaju na ulici, kojima je isključena struja kući. U Beogradu sam gledao, puno boraca, ja ih obilazim, spavaju na klupi u ovo vreme sada, po nekim podrumima kako se snađu. To više neće smeti da se dešava. Moramo tim ljudima da pomognemo. Šta je osnov ovog zakona i svega što mi radimo? Da se ljudi zbrinu materijalno i zdravstveno. Da ne bude više takvih slučajeva. I mi ćemo to uraditi. Ali treba nam podrška boraca. To ste da vas pitam. Treba li praviti neke određene klasifikacije, ali sada kada već pomenjemo i ulazimo u te neke detalje. Ima i ratnih vojnih invalida. Naravno, ne treba ni to. Radit će više upoznat oko te materije. Znate, da vam pojasnim. Ovo što je Dejan rekao, predsjednik Dejan, je prava stvar. To je kancelarija za boračka pitanja. Kada kancelarija bude počela da radi, ona će rešavati sve probleme. Borci će se okrenuti tamo gdje ima rezultata rada, tamo gdje ih neće lagati i neće im davati lažnu nadu. Samim tim, niko ne traži da se udruženja ugasi, ali mnoga će se ugasiti, jer neće imati više nikakav značaj. Ne, naravno. Neće imati nikakvu težinu. Naravno, i u dogovoru sa lokalnim samoupravama, vi najbolje ovdje znate na terenu ko šta radi, kako radi. Znači, mi to moramo da sarađujemo sa tim ljudima, da bi očistili što to nije dobro. Znate, od 90. godine, znaju to mnogi ovdje, zna to moj veliki prijatelj Vlada Jašarević, dobro, on tu materiju poznaje i zna svakog u glavu što se tiče Srbije. Ja bih ga pozdravio ovom priliku. Da, Vlada je moj veliki drug i divan čovjek, Jan. Ja imam veliko mišljenje o njemu, najpozitivnije. Znaju svi od 90. godine šta je sve država dala pojedinim udruženjima. Naročito beogradskim, u krugu tramvaja dvojke. Kada smo se mi pojavili 2006. 2008. godine,
više se projekti nisu delili samo beogradskim udruženjima, nego su se delili po celoj Srbiji. Ministarstvo raspiše konkurs, konkurišete. Druga je stvar, što pojedina udruženja konkurišu za neke, imaju različite projekte, pa ne pogode pravu materiju. Treba da konkurišu ono baš šta treba borcima. Pa ću ja sad navesti šta to radi Udruženje Gvozdeni puk i Udruženje boraca Valjevo. Mi konkurišemo za poboljšanje položaja putem psihosocijalne rehabilitacije, socijalne uključenosti, gde borci imaju besplatni pregled zuba, besplatnu popravku, besplatno vađenje, besplatnu protetiku. Zatim, besplatne preglede specijalističke, 4 pregleda imaju, sa kompletnom laboratorijom u najsavremenijoj poliklinici privatnoj. Zatim, imaju besplatni pregled očiju sa dobijanjem naočara, besplatne ekskurzije, zatim, besplatne kape sa logom udruženja, maske, dezinfekciona sredstva, pakete, potom majice, zatim imaju, pored toga, edukativne emisije. Na ekskurzijama je sve besplatno. Znači, odu po nekoliko dana u manjim grupama, 4-5 ljudi, 8, 10, najviše. Jel sad, tako možete veću efikasnost. Odvedemo ih na pecanje, postavimo šatore, tu je hrana, tu je druženje, tu je... Osjetili su se važnim i poštovanim. Tako treba da radi jedno udruženje. Pa pogledajte šta smo se mi izborili, lično Dejan Milošević i ja u Valjevu. Znači, to nema ni jedan grad što ima Valjevo. Ali treba sesti, treba se dobro organizovati i pomoći ljudima. I onda imate rezultate rada. Evo, vaši svi borci mogu da vide. Ovo je službeni glasnik grada Valjeva iz 2008. godine. Evo, pridržat ću ga malo. E, kada ga okrenete, znači, ovo je zakon. Ovo je faktički zakon kao zakon na nivou Srbije. To je zakon na nivou grada Valjeva. Znači, ovdje su odluku o dopunskim pravima vojnih invalida, porodica, pali boraca iz oružanih akcija posle 17. augusta 1990. godine. Pogledajte koja prava sve imaju borci, porodice, invalidi u Valjevu. Posebno porodice i ratni vojni invalidi. Znači, besplatne subvencije, to su voda, struja, grejanje, smeće. Zatim, novogodišnju poklon čestitku od 7.000 imaju porodice, invalidi, socijalno ugroženi borci i imaju deca poginulih boraca i deca ratnih vojnih invalida. Poklon čestitku za 8. mart, sestre poginulih boraca, supruge poginulih boraca, zatim imamo stipendije za decu ratnih vojnih invalida, imamo besplatne udžbenike za decu ratnih vojnih invalida, novogodišnje paketice za socijalno ugrožene borce i ratne vojne invalide. Zatim imamo 3 banje godišnje koje grad Valjevo plaća. Imamo 3 banje u novčanim sredstvima, 15.000 dinara isto tako. I niz drugih privilegija. Znači, bilo je preovera dokumenata, parkiranja kola, zatim prioriteta prilikom pregleda, upravo to radimo po svim gradovima. Ja bih zamolio gospodina Jašarevića da se javi, da jednostavno pomognemo da borci imaju prioritet prilikom pregleda i ovdje u Pirotu. Zašto da ne? Znači, svima ćemo da pomognemo. Uopšte, i ne moramo mi da budemo lideri, ne radi se o tome. Evo, ja konkretno, znači, ja sam dosta uradio, iscrpio sam se dosta, ne mogu stvarno više i bolestan sam mnogo. Ja ću sigurno do kraja godine ili početkom sljedećeg godine ovo napustiti. Dosta je od mene, ja sam dosta uradio, imam dosta rezultata rada. Ništa se nisam obogatio, ono što sam imam jedan mali stančić od 30 kvadrata, imam Fiat Pandu i to i svi me znaju. Ovako se oblačim, normalno sve. Mislim, i oni borci koji me znaju iz Pirota znaju da sam uvek isti, ništa, znači posebno. To je moj, jednostavno krenuo sam u to, sjećam se dobro kad sam krenuo, kad mi je Dejan rekao jesi spreman to i to da uradiš, to i to, jesam, spreman sam. Izgubio sam i porodicu zbog toga, nažalost. Jer deca su me uslovila ili udruženje, jer sam non stop bio odsutan, ili porodica. Ja sam rekao ne,
ja hoću i jedno i drugo, ali na ovakav način, ne može, tako i gotovo. Mm-hmm. I jednostavno, nema tu, pada sve, znači pada i porodica i sve. Ako hoćete da iskreno radite svoj posao, onako, i da imate rezultate rada, to se dešava i sa Dejanom isto, nema tu razlike. Mi smo velike žrtve naroda i boračke populacije. Moram da vas pitam, Srbija je zaista imala raznorazne odnose sa Hrvatskom, najčešće loše, ali svako ko je barem jedan put gledao neku informativnu emisiju na Hrvatskoj televiziji zna kakav status imaju ljudi koji su učestvovali u ratu u tim nekim susjednim zemljama. Treba li na neki način koristiti te neke primjere koji oni imaju? Čak znam da su se pojedina srpska udruženja sretala sa hrvatskim udruženjima. Pa sve što je dobro, ne samo u Hrvatskoj, u svim državama, sve što je dobro što se tiče boraca, treba prepisati, zašto da ne. Oni imaju baš dobar zakon o borcima. Imaju ministarstvo, pre svega na to najviše. Poprilično se pitaju čak i oko izbora i oko raznih stvari. Naravno, naravno. Mi smo totalno odbačeni, od sistema smo odbačeni, godinama bili. I dalje još to nije kako treba. Ali sada već ima nekog pomaka. Što je recept, kako zapravo treba sakupiti ljudi? Evo, vi ste imali dve dobre primere u vašem regionu, vi u Valjevu. U Pirotu nije bilo uspešnih pokušaja takve organizacije. Šta je zapravo recept? Pa evo, ja ću da vam kažem, ja se bavim politikom. Ja sam sa Gvozdenim Pukom 2008. godine više osvojio glasova u Kuršumliji nego što su imale stranke ostale. Ali posle toga, i nisam hteo, bio sam tvrdoglav, nisam hteo da stupim sa nijednom strankom ne u koaliciju, nego da pređem kod njih, i sada sam u opoziciji. Ali, znate, teško je u Srbiji ne biti stranačka ličnost, a moći toliko dugo da gurate kao nestranačka ličnost i neko udruženje na političkom nivou i da se borite politički. Ali svi mi imamo pravo da se bavimo politikom i da navijamo neko, kao i u sportu, neko navija za Partizan, neko za Zvezdu, ali mi ne treba tu da budemo sada neki protivnici. To je sukob mišljenja i ništa drugo. Jeste našli konačno partnera u trenutnoj vlasti kada su u pitanju boračka pitanja? Pa rekli ste da ste do određenih stvari došli. Da vam kažem nešto, vidite. Ja sam i sa bivšom vlastišću napravio neki sporazum. Sada je vreme sa ovom vlastišću. I naročito ovi ljudi su isto bili na vlasti 90. godine. Oni treba da se oduže bolcima. Realno je. A na dobrom smo putu. Ja sam bio opozicija, ali ja nisam doveo do toga da ovi sada budu na vlasti. Narod ih je glasao, tako? Ja moram da poštujem te ljude koji su na vlasti. Ja kad podnesem ove zahteve, ja ne mogu da podnesem opoziciji, nego moram da podnesem ljudima na vlasti. Ako oni to prihvate, ok, razgovarat ćemo, tako, ako hoće da reše te probleme. To je normalno. Pretpostavljeno ste svesni da su u svakoj državi glavni problem finansije. Pogotovo, eto, sada živimo u ovom teškom COVID vremenu, ne znam kako da ga nazovem. Vidio sam da vi poštujete sve zakone. Kada sam vas čekao ispred televizije, nosili ste masku i to... Ja poštujem, da ja ne poštujem. Ja stvarno... Ne, dobro, našalio sam se. Ja poštujem, da ja ne poštujem. Da vam kažem nešto. Ja se za sebe ne plašim ni malo. I nije me briga. Mnogo sam toga prošao u životu, prošao sam ratove i sve, i sada da se plašim jednog virusa, da mam posla. Ok, to ostavljamo drugima, ja mislim da treba poštovati, ali to je moje mišljenje. Ja poštujem struku. Da, naravno, slažem se. Ja sam tako i naučen, znate zbog čega? Dejan to nije prošao, ne daj Bože da prođe. Ja sam 2014. godine u Valjevu na štrajku povredio mladež. Dobio melanom, rak mladeža jednog, 10 operacija posle toga sam imao, i izvukao sam se sa pola lopate. Ne, to ste da vas pitam. I ja poštujem izuzetno medicinsku struku. Koliko ste svesni te neke trenutne situacije koje i sa COVID-om i sa financijama i s svim... Ne, sad ću vam ja odgovoriti. Ja sam imao, ja imam običaj malo, moje kao neka lokalna televizija, ja to na Fejsu objavljujem, to je mnogo gledano. Znači, milionski pregledi, neverovatno. TV Slobodna Kuršumlija, Dejan Marković Milošević. Igrom slučaja Nestorovića, koji je bio u kriznom štabu. Ja ga sretnem u Beogradu. I onda sa njim
počnem da komuniciram i pitam ga, hoće da mi daš jednu izjavu. On čovjek, ok, kako neću. I ja sa njim u razgovoru pričam. On kaže, što se tiče mene, ja prvi u to ne verujem. Evo, ima snimak. Ima snimak. Ok, ok, nećemo da ulazimo. Pa gledajte. Kon verovatno misli drugačije. Da. Odmah ćemo se posvjediti. Posvjediti ćemo se ideja normalne. Kome ja da verujem? Da. Svako za sebe veruje. Moje pitanje je zapravo... Svako za sebe veruje, a zakoni moraju se poštuju. Ne, moje pitanje je koliko ste svjesni situacije... Vi ipak tražite isplatu određenih sredstava. Da li kada pregovarate sa državom... Kojih ima? Ne, da li pristajete na umanjenja, rate, to su te oko nekih konkretnih stvari? Pa normalno smo ljudi, hoćemo dogovor. Bitno je da postoji volja da se isplati. Mi smo normalni ljudi, ja se razumijem, bavim se politikom, znam šta je budžet, radio sam lokalni budžet. Znači, ne možete vi odjednom nešto isplatiti ako nema trenutno to para. Toliko para. Ali može da se predvidi u nekom narodnom budžetu, je li tako? Što se tiče politike, mene lično politika ne interesuje i svi borci treba politiku da vode van boračkih udruženja. Nas samo ovdje interesuje naša prava. I mi se borimo za naša prava. I tako borci treba se ponašaju. Svi navijaju za Partizan, Zvezdu, Novi Sad, Vojvodinu, pirotski, futbolski klub, šta znam, radnički i tako da. Tako isto treba da se borimo mi za naša boračka prava, a politika van boračkih udruženja, van naših prava. Što se tiče virusa, ja bih svima preporučio... Ne, nisam vas pitao to zbog virusa. Ne, znam zbog sredstava, ali ja bih svima preporučio da se pridržavaju lekarskih savjeta. Valjevo je jedno bilo u početku jedno od najvećih žarišta, meni je umrlo preko 10 drugova. Ja znam, znači, predsjednik Skupštine grada Valjeva je otišao za 3 dana. Znači, virus mu je odneo pluća, a bio je zdrav čovjek, igrao fudbal do zadnjih dana. Znači, seo u kola, otišao za Beograd, posle 3 dana je umro. Isto tako, nikakvu bolest nije imao. Znači, isto tako, episkop Valjevac i gospodin Milutin. To je jedno, to je, ja ne znam, mislim, to je tuga za Srbiju. Sveti doktori, pusti se. Ne, ali ja i Dejan odmah se raspravljamo u vezi toga. Znači, ja poštujem to i svima preporučujem da to poštujem. Evo maske, čim izađem sad odavde, ja ću staviti na usta. Znači, ja to poštujem. Što se tiče sredstava, što ste rekli, mi sa ovim našim zahtjevima, ne smijemo da ugrozimo državu Srbiju, niti naš narod. Borci su bili uvijek u svoj narod i u svoju državu Srbiju. Mi nemamo rezervnu državu. Što se tiče prepisivanja od Hrvata, od njih ništa neću da prepišem, niti me oni interesuju, niti hoću da se sastanem sa njima. Nikada to. Zar da prodamo mi naše poginule drugove, da se sastanem ja s njima da pričam? Šta ima da pričam? Ništa. Mlađi ovi dečaci i političari, on je pomenuo čovjek da su se neka udruženja sastajala. Ja sam protivnik toga, ne, to ne dolazi obzir. Što bi mi prepisivali bilo šta od njih ili govorili kad smo mi pametni od njih 100 puta. Što se tiče, oni su svoju državu doveli do bankrota, upravo ti branitelji, kako se zovu, nemam pojma. Znači, mora da se vodi računa o tome, ne može. Država ima para, naša država ima para i država će ovo morati da reši. I država se obavezala, kao što sam pokazao, i kao što sam pokazao, znači, država se obavezala da to reši. Znači, evo sve ove zahtjeve koje smo mi pročitali, država se pisano obavezala da reši. Normalno uz dogovor. Ne možemo da ugrozimo mi omladinu, mladu decu, ostale građane i tako. Ali red je došao i na nas. Stvarno je red, posle 30 godina došao da se naši problemi reše. Kao što je to uradio grad Valjevo, evo pokazao sam. Ovu stranu vam nisam pokazao, kako se zove papira. Pogledajte vi koje su to subvencije i koje su to prava od strane grada Valjeva. Tako isto može i Pirot da uradi. Ništa, neće to boleti mnogo. To je 10 miliona na godišnjem nivou. Nek da 5, dosta je. To je velika pomoć. To je velika pomoć za naše borce. E, ali ako mi Dejan dozvoljava samo... pošto sam preuzeo reč, da pojasnim ljudima u vezi zakona. Znači, borci prvi put ulaze u zakon. Predlog je bio, pa se Dejan pobunio, ja, da borac koji ima 45 dana na ratištu ne bude borac uopšte, što je bruka i sramota. I mi smo to ispravili. Država, slavite ljude. I mi smo to ispravili, jer pazite, bude ranjen neko treći dan, dobije status ratnog vojnog invalida, on se odmah prevodi u borca.
Ne daj Bože nikomu bude ranjen. Naravno. Ali ima ljudi koji su ranjeni, koji nisu znali da mogu da ostvare to pravo, koje mogu i danas da ga ostvare. Ili ima ljudi koji su posle 15 dana se razbolili na ratištu, ili posle 40 dana se razbolili. I bolesni su i dan danas i nisu ostvarili to pravo i zamislite taj čovjek ne može da bude borac. Ne. Našli smo prelazno rješenje da to bude borac treće kategorije. Pa posle 46 dana do 200 dana je borac druge kategorije, pa je borac prve kategorije posle 200 dana provedenih na ratištu. Sva su prava potpuno ista. Jedino što borac prve kategorije ima pravo koje mi hoćemo sada da izmenimo, a to je pravo na borački dodatak koji je ostvariv 1:100. Ne rekli smo kako bi trebalo se zove zakon. Dakle, zakon bi trebalo se zove... Ne, zakon se zove već. Zakon se zove. Zakon o učesnicima. Evo, sad ću vam tačan naziv pročitati. Znači, zakon o pravima boraca, vojnih invalida, zakon o borcu, zakon o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica. Evo ga, ovo je bio nacrt. Da, ali nije stavljeno ono 90. 99. Ne, to je odmah posle toga, to je odmah posle toga u zakonu stavljeno, odmah kako kreće zakon. Zbog partizana. Znači, Dejan voli partizane. To je odmah stavljeno. Da, partizani stoji nešto godina i oni borci sad. Da, kao što možete da vidite, evo, to je u članu 5, odmah kaže se ko je borac, je državljanin Republike Srbije, koji je. Pa onda piše ko sve ima pravo. Ali šta je bitno? Bitno je da pročitamo prava koja prvi put borci dobijaju. Pravo na borački dodatak, član 86, to je ovo što ćemo mi da ispravimo. Znači, to će se sigurno ispraviti. Pravo na uvećan penzijski staž, što smo već rekli, sad to pravo imalo je i pre, ali sad to pravo nečemu služi. Taj papir sad nečemu služi. Znači, možete da dobijete zdravstvenu legitimaciju ili knjižicu. I povećava vam se radni staž. Da, i povećava vam se radni staž. Rešavanje stambenih potreba borcima. Znači, borci i sada konkurišu i dobijaju stanove i ušli su već pojedini u otplatu. Ima četvrti ili peti konkurs je na sajtu ministarstva i stalno se taj konkurs sa stanove obnavlja. Jer svi hoće Beograd, neće druge gradove. Znači, ima po drugim gradovima. Pravo na boračku spomenicu, stan 104, pravo na legitimaciju borca, i to ću da pojasnim poslije, to je veoma bitna stavka, pravo na prioritet prilikom zapošljavanja, to je isto dobra stvar, član 107, pravo borca na uniformu i naknada pogrebnih troškova i ovo što smo dodali, to je pravo na boračke penzije i borački dodatak. E, to su prava neka, s tim što porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi uvećavaju svoja prava. Pravo na porodičnu invalidninu, znači pravo na invalidski dodatak ratnog vojnog invalida se uvećava jer se drugačije obračunava, pravo na rešenje stambenih potreba, pravo na legitimaciju isto i oni imaju, onda imamo dopunska, to je najbitnije za porodice poginulih boraca i ratne vojne invalide. Ovo pravo smo se lično mi izborili. Lično mi. Znači, Dejan Milošević i ja. Znači, dopunska lična invalidnina ratnih vojnih invalida, mirnodopskih vojnih invalida, civilnih invalida rata se vraća svima, a ona je ukinuta 2006. godine. Povećan iznos lične invalidnine za 25% vojnim invalidima, povećava se ličnost invalidnine poginulim porodicama poginulih boraca, promijenjena je osnovica mjesečnih ličnih invalidnina i niz drugih prava. Ujedno želim da kažem, prvi put kad smo razgovarali ja i Dejan, to je najbitnija stvar, da sve porodice poginulih boraca i ratni vojni invalidi znaju. To je bilo za vreme COVID-a, baš kad je bila najveća epidemija, oni znaju. Znači, bio je stav da svi tuže za razliku invalidnine za 2018. godinu, za 2019. godinu. Međutim, Dejan i ja smo se pobunili, obavili smo razgovor u ministarstvu sa ministrom Zoranom Đorđevićem i rekli smo da mi to nećemo da dozvolimo, da se porodice na taj način proganjaju, to je čisto proganjanje, jer je zbog usklađivanja ukinut jedan deo procenta i država je ove godine isplatila kompletnu razliku i za MNP i za invalidnine preko, otprilike oko 120% su dobili, do 110% su dobili
ratni vojni invalidi i porodice, zahvaljujući dobrim pregovorima Dejana Miloševića. Evo, to će ministar Zoran Đorđević da potvrdi. Lično smo sa njim razgovarali i posle toga njihov stav je bio da svi treba da tuže. Naš je stav da to nije tačno. Znači, ako nam je država nešto ukinula, ona treba da vrati. I potpisom Zorana Đorđevića, ministra, mislim, desilo se vraćanje i svima je to isplaćeno. To je velika, velika stvar. Da. Velika stvar. Bližimo se polako kraju emisije. Za kraj, želim da vas pitam, kada očekujete da počne da funkcioniše Kancelarija i Vladi Srbije? Rekli ste da imate obećanja. Kada očekujete da se finišira sve? Pa dogovor je kada se formira vlada, jer vlada mora da imenuje tu kancelariju. Posle, ajde da kažem, ajde neka bude, da i mi ne preterujemo, da ne budemo navalentni, pa mislim posle jedno 20-ak dana da ćemo već imati tu neki dogovor. Ići ćemo mi na razgovor gore i da vidimo kada je moguće i naravno tu će trebati da se budžetiraju sredstva za tu kancelariju. Moraju da rade tu stručni ljudi koji će da obavljaju te poslove. To je jedan ozbiljna kancelarija. Pomenuo sam malo pre kao kancelarija za Kosovo i Metohiju. Da jednom mi sami odlučujemo o sebi i da vidimo koliko možemo da pomognemo ljudima. Naročito ljudima koji su, evo, hajde da kažem, 50% boraca su pre socijalni slučaj. Strašno. Hoćete li se truditi da utičete na to ko će biti ljudi koji će raditi u kancelariji? Ja neću biti, ja nisam zainteresovan. Ne, pitamo onako, naravno. Ja nisam zainteresovan. Ja nisam zainteresovan. Nisam direktno na vas. Sad ću da vam odgovorim na to pitanje. Naravno da ćemo mi da se pitamo i da dajemo predlog ko će to da radi. Nećemo, šta će nam neko tamo ko će ponovo da radi protiv nas? Ne treba. Znači, naravno, bit će tu i ljudi koji se bave politikom, ali će morati da znaju ovu materiju. I naravno da ćemo mi insistirati da pomognemo tu ko će da bude imenovan i ko će da radi u tom timu. Mi smo, samo sam htio da se nadružujem, mi smo pored ovih pitanja imali i druga pitanja. Ovo Dejan što je rekao, mnogim borcima je isključena električna energija i da to pitanje moramo pothitno da rešimo, na koji način da se da ljudima uz ovo rešenje o priznavanju duplog radnog staža, elektrodistribucija mora iznaći ili vlada neko rešenje da se da da mogu da otplate to na 5 ili 10 godina i tako dalje. To je predlog Dejana bio. Gledajte, ima neko, duguje sad, na primjer, ne radi niko u kući ili jedan član radi u kući, četvoročlana porodica i on ima sad dug nekih 150 hiljada dinara. On to ne može da plati, nikako. Hajde da vidimo, daj da damo tom čoveku na 5 godina. Neka mu se uključi struja i on to neka plaća na 5 godina. Neka mu se odbija od te plate koju prima. To će svi da prihvate. Drugo samo veoma bitno obaveštenje, da znate, još jedno za koje smo se borili. Ja potičem iz porodice poginulih boraca. Stric mi je poginuo na Radan planini i deda mi je spaljen u Matkauze logoru kao srpski oficir. Znači, nije bio partizan, nego srpski oficir. U Bitolju je bio, pa su ga uhvapsili na Radan planini. Mučen je u Beogradu na Banjici i posle 2,5 godine ima Vranić, piše Vranić Lazar, kada uđete na sajt Matkauzen logora i ima tamo ceo tekst koji sam ja napisao i dostavio slike. Ja sam celog života odrastao uz majku koja je ceo život plakala i uz oca koji je plakao za svojim bratom. Ja znam šta to znači. Ja izuzetno poštujem porodice poginulih boraca i upravo one mi leže na srcu tu, ja se za njih grčevito borim, naročito za decu poginulih boraca. To su divna jedna deca koja su sve završila fakultete i Dejan isto i ja smo se borili da nađemo način da ta deca, to smo mi rekli i predsjedniku i svima, i ministru i u predsjedništvu i u vladi, mi smo rekli lepo da se nađe način kako će država da zaposli tu decu, da imaju prioritet prilikom zapošljavanja u ustanovama, državnim ustanovama. Ne da rade po fabrikama, vodovodima, toplanama i šta znam, nego da država ima moralnu obavezu da tu decu zaposli. Mora se naći, a da se pri tom ne diskriminišu deca drugih građana koji su isto tako isto dobra deca. Sva naša deca u Srbiji su pametna, dobra, vredna i mi treba da se trudimo svima da pomognemo. Mi treba da se borimo za naša prava po strani, tiho i mirno, da ne ugrožavamo građane sa našim pravima, da ne ugrožavamo financije države Srbije na jedan razuman način. Ukoliko
slučajno država je shvatila to veoma ozbiljno, ukoliko ona to ne bi htjela, najveće naše pravo je demokratski štrajk. Imamo pravo na to. Naravno. To je, znači, to je moj... kraj da vas pitam. Vi ste već nekoliko puta pomenuli Vladu Jašarevića i on jeste zaista, znam, bio je gosto. Ja imam sa njim odlične odnose. Ali to ste da vas pitam. Kako ljudi koji su gledali sada ovu emisiju, s obzirom da sada u Pirotu nemate neko predstavništvo, kako ljudi mogu da vas kontaktiraju? Biće, evo, sada, u najskorije vreme kontaktirat ćemo sa gradonačelnikom ovde, Pirota, i vidjet ćemo da se otvori jedna kancelarija ovde i adekvatni ljudi tu da radi, da vidimo kako će pomognemo ljudima. Eto, to je najprostije rješenje. A mislim da je to moguće, tako. I drugo, i samo moram još da pozdravim čoveka iz Babušnice, Miljana, koji je predsjednik Gvozdenog puka Babušnice. I on je dosta toga uradio za borce tamo. Bori se, stalno me zove, pita kakva je situacija i tako. E, ne znam da li je bio. Miljane, veliki pozdrav. Hvala na vremenu. Hvala i vama, pa se vidimo opet. Da, hvala još jednom, zaista. Hvala što ste naše vremena po ovom kišnom danu da dođete u Pirota. Pa bit ćemo tu, borimo se, nema nazad. Borimo se, sad borci imaju, saznali su za nove stvari, ovo nisu laži, vidjeli su papire. Znači, mi nemamo nikakvog interesa, ne želimo da budemo lideri. Ja lično ne, ja sam rekao, evo, napustit ću čim zaživi zakon. Ne zanima me, mislim, više ne mogu, stvarno, istrošen sam, 16 godina je mnogo. 16 godina života dati, a Dejan je dao 20. Pa znate li šta znači? Ja ujutru ustanem iz stana, odem u udruženje, budem ceo dan, vratim se, samo stan ili sam non stop na putu. Znači, to je težak jedan život, surov život. Hvala još jednom i puno sreću u daljem radu. I vama isto. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Kao što ste mogli da vidite, večeras smo u okviru naše emisije pričali o pravima boraca koji su učesnici rata tokom 90. godina. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno!